Ćao, ja sam Ana, dobrodošli na moj kanal, isti video drugi put. Zašto? Zato što sam stigla skoro do kraja i shvatila da imam ovde na zubu nešto od doručka. Ne znamo šta, ali šta je tu, ja snimam iz početka. Taman kad sam malo prestala da pauziram, naišli su Laki i Relja, pošto je Relja prosuo ceo neki sok na sebe, valjda sakrivajući da mu slučajno Nastija ne uzme, to je piš između njih dvoje, ali hajde mi da se šminkamo. Mi danas idemo na jedan ručak, ja sam pomislila da odavno nismo popričali, pa ćemo u istom trošku da se podružimo dok se ja šminkam. Ja ću vam dole ostaviti link ka videu šta sam ponela od šminke, budući je to sve što koristim, a popisat ću vam naravno i sve proizvode, ne bih morala da pričam o njima pojedinačno. Kao što znate, omanula sam sa bojom pudera koji sam ponela, tako da sad neka kombinacija koju sam uspela da nađem, da uzmi jednu pumpicu pudera koji mi je barem dve nijanse tamniji i dodam u to malo korektora, tako da ću morati to da mešam prstima, budući da nisam ponela špatulicu i onu, kako se zove, stalni mozak, znate na šta mislim, na čemu se meša. Tako da, prinudno miksanje prstićima, pa onda blenderom. Inače, izvadila sam da vam pokažem, pošto vam pokazala na storiju, nisam u videu, Hudin novi proizvod, Nymph se zove, u pitanju je highlight koji je za telo zvanično nastao, međutim onda kažu da se pokazuju dobar za lice, ja ga sada ne isprobavam, zato što kao što rekoh, idemo na ručak pa ne bih da mnogo omanem, i dok ja odem taman da operem ruke od ovog pudera, ostavljam vam snimak da vidite fijasko koji je nastao tom prilikom. Sad se setim da vam ovo nisam pokazala u videu, ovo je Nymph, Hudin novi proizvod. Stigao mi je pre par dana, probala sam na telu, ali onako čisto na ruci, nisam full sve mazala. Ona, jeste živi, jeste li živi, molim te reci mi da ste živi. Dobro, dobro. Ovaj jedan se okrnio. Ali nije se polomio, to je važno. Jao, ena, tupsone jedan, tupavi. Okej, pravit ćemo se ništa, to sada nije desilo. Dobro, postoje tri boje. Ja mislim da sam ja sada negde između ove dve svetlije. Ova najtamnija mislim da će biti samo za leto. Oni su ovo, kaže, prvobitno napravili kao proizvod za telo, kao neka vrsta čarape, u smislu da sve to malo pritegne, da bluruje i ostalo, a onda se navodno pokazuje da je dobro za lice. Ja sam pomislila da probam danas, ali kao što vam rekao, idemo na ručak i ne bih da eksperimentišem previše. Uz to sam dobila ovu četku koja je predivna, ne, stvarno je mekana, stvarno je jako dobra. I ona je koristila na spoljnim ovim delovima lica, dakle ne na te zone da se ne bi dodatno mastila, nego na spoljnim, tu ću probati u nekom momentu pa ću vam javiti. Ono za sada, što mi se dopada jeste to što zaista kad se osuši ne mrda nigde, važno je da dobro hidrirate kožu pre mazanje. Ja imam jako suvu kožu tela i probala sam da nanesem bez mazanja mleka za telo ispod, odmah se osuši i uhvati se onako, prosto zato što mi je jako suva koža, tako da je to važna stavka. Eto, kad ne razmišlja čovjek, to izgleda tako. Ne pričam vam detaljno o tim highlightima, zato što sam probala bukvalno samo na ruci da vidim kako izgledaju. Pa kada budem malo više isprobala, javit ću. Umeđu vremenu mi Herceg Novi stigao i Tentur proizvod, tako da će mi to Lakijeva sestra za vikend doneti za Beograd, ne moramo da organizujemo sad da mi šalju za ulcinj, tome se baš radujem. I poslali su mail da neće moći mi pošalju onaj setting spray. Huda je stvarno fantastičan što se tiče odnosa prema ljudima sa kojima sarađuju. Bukvalno su mi se izvinjavali što ne mogu da mi pošalju, jer često je problem da se šalju za Srbiju stvari koje su pod pritiskom i lakovi za nokte zbog nekih zakonskih regulativa. Tako da to ćemo kupiti čim izađe, jer stvarno deluje ludilo. Inače, nemam ogledalo, ovo što gledam tamo, gledam kroz prozor. Instalirala sam se ovde u ovu spavaću dnevnu sobu da vam snimam, jer kontam da ćete me bolje vidjeti nego u kupatilu. Ne znam tamo gde bih stavila kameru, a i vjerojatno slabije svetlo. Ako bude promjena u osvjetljenju, da vam bude jasno zbog čega je, zato što je napolje u standardno kao u celom regionu smak sveta. Da, Relja i Nastija, to je piš potpuni. Pošto je Relja nije toliko navikao na mlađu decu, zato što većina naših prijatelja imaju stariju decu. I nekako naučio je da mu svi podilaze i da u nekom smislu svi imaju razumevanje za njega, ali kad on treba da ima razumevanje, je to malo kuburimo. Tako da su piš živi, on je ljubomoran na nju, ona je provalila da je on ljubomoran na nju i to je plakanje sa njima. Zavoleo je, stvarno mu je draga, ali ga nervira što je ljubomorko, a onda ona namerno ide kod Lakija i to već se ubije. Ne zaboravi, hvala za... Htjela sam da vam kažem, ovaj VZK
znate da sam dobila sve da isprobam i ponela sam Pantenol Plus njihov, najprej zbog grelja, zbog onih tačkica, mi to zovemo tačkice, onaj osip kada mu se pojavi oko usana. Međutim, znate da imam problem sa vodom u Herceg Novom i razmišljala sam šta mi je činiti. Ranijih godina, odnosno svaki put kada smo dolazili, ja sam dolazila kući sa nekim, to su kao čirovi, to nisu bubuljice, to je neki haos. E, ove godine sam uspjela prođen samo sa jednom koja je bila tu negdje i stvarno nije bila strašna, dosta brzo je prošla i koristila sam taj Pantenol Plus, to sam htjela da vam kažem. Meni ovdje kvalitet vode ne odgovara, ne znam šta sad tačno nije po mojoj volji, ali iskaču mi te neke bubuljice koje su kao površinski neki gnoj, boli, bukvalno pola face boli od toga, a nije miteser, nije nešto što može kao se istisne, nego prosto taj gnoj tu tako. I bude mi strašno isušena, dehidrirana koža, tako da sam ja par puta mazala taj Pantenol Plus i mogu vam reći da mi je jako dobar. Sinoć sam ga namazala, jedino ga nisam mazala pred šminkanje jer mi se čini da bi posle imala problem sa bežanjem pudera pa da se ne igra. Inače mogu vam reći da sam se jako uživala kuće. Sinoć smo nešto pričali, ja sam shvatila da negde 20-25 dana je meni onako optimalno da putujemo, čak i kada mi je najbolje. Posle toga dolazim u fazu da mi nedostaje moja mašina za veš, mašina za sušenje, sad pegla. Prosto mi fali mi kuća. Tako da je idealno to što se naš odmor bliži kraju. Mi smo u Ulcinju, odnosno bit ćemo u Ulcinju do subote. U subotu idemo na Zlatibor i verovatno ćemo u ponedeljak za Beograd. Ranije smo obično samo spavali na Zlatiboru, međutim mene to samo izmaltretira. Prosto podeli mi put na dva dela, a ako ostanemo dva dana, onda opet imam osjećaj da sam negde bila, a dosta dugo nismo bili na Zlatiboru, tako da se radujemo i tome. Šminkanje bez ogledala, treći deo. Ja se tako zapričam s vama pa zaboravim da uopšte ne gledam ogledalo, nego mažem po licu. Ali ljudi, moje oduševljenje i moja ljubav prema ovom rumenilu ne jenjava. Ovo je jedan od rijetkih praškastih, odnosno presovnih proizvoda koje sam ja uspjela da udubim. I pritom se jako lijepo ponaša na kapku, ne znam da li sam to nekad rekla. Dakle, u pregibu na mom oku se ne vidi baš, zato što je tu negdje približne boje, ali na samom kapku onako suptilno, da kad vas neko gleda nije siguran da li imate nešto na očima ili vam je to prosto tako natural sija. Zato što je rozikasto sa zlatastim nekim ocijem, ali ne prejakim. E, dobro, sad prelazimo na deo gdje nije moguće bez ogledala. A to je šminkanje očiju, naravno ova paleta. Stvarno, ljudi, sve više se ova Natasha Denona Sunset sve više se pokazuje kao potpuno predivna paleta i jedina velika mana što se mene tiče je to što se užasno prelja oko boja, jel taj deo nekako kao da je nije potpuno ravan, nego ima neku teksturu i onda se svuda uvlači senke i stvarno deluje prljavo i mucavo, ja to ne volim. Meni to nekako, kad vidim kod nekog profesionalnog šminkera, nekako to mogu da prihvatim. Ali kad vidim kod pojedinca, deluje mi mucavo i neuredno i ne dopada mi se. Tako da eto, to je jedina moja zamjerka na ovu paletu, inače je potpuno divna. Danas, kao što vam rekao, idemo na ručak, idemo u čini mi se dobre vode. Windrose se zove hotel, ono što sam vidjela na Instagramu izgleda strava, tako da mi je super što ćemo vidjeti i to da mogu da vam prenesem kako nam se čini i kakva je situacija, čisto zato što leto dolazi. Ja sam inače u nekoj ljudi užasno dekoncentrisanoj fazi, pokušavam s tim da se izborim, uopšte ne razumijem šta mi je i sve sam nešto mislila da to samo ja primećujem dok mi Laki juče ne rekao šta je s tobom što si toliko pogubljena, ali stvarno nekako. Znate onaj moment, izađem iz sobe, ne znam gdje je ključ, a kao uzela sam ga od tog momenta kad sam krenula da izlazim, je ključ bio kod mene u ruci. Ne znam, ponesem reljene igračke, negdje ih ostavim usput pa se tražim. Tako kabanicu sam posejala za jednim stolom, pa smo otišli na ručak pa se vratili pa kao aha, kabanica, ajde sad traži gdje si sve sedela od jutros. Tako, vrlo sam, ne znam, da se ne poznajem i da me sad upoznate, rekli biste samo da sam jedna užasno neorganizovana i neodgovorna osoba, što znam da nisam. Ali valjda me, da li, ja kažem Laki, jedino mi je objašnjenje da je ovo vrijeme toliko grozno, znate da na mene vrijeme dosta utiče, da sam se ja negdje učaurila i čekam da prođe. Bukvalno mi je to jedino objašnjenje za moje stanje, jer baš sam nikakva, baš nije ono, kao, dobro je, ne, nije dobro. Moram da vam pokažem, nije mi sad tu. Kad završim sa šminkanjem pokazat ću vam nešto što sam provalila na temu pakovanja nakita kada negdje putujete.
Okej, nisam ponela ni jednu četkicu, onu sintetičku, kojom bih mogla ovo da uradim, tako da će morati da bude rađeno prstom. Koliko god to ne bilo uopšte praktično. Nešto što bi četkicom bilo gotovo za 4 sekunde. Prstom mi je potrebno 4 minuta. Okej, i sad idemo sa ovim sjatkavim. Vrijeme nam inače ljudi potpuni haos. Juče se pojavilo neko sunce. Ena i ja smo ostavili na plažu Lakija, Relju, Eninu mamu i Nastju da čekaju da razve otrčimo do sobe, da se presvučemo, da barem nešto pokušamo da uhvatimo. Ali dobro, uspeli smo po jednu, dve sličice, što je više nego dovoljno. Važno je da smo nešto uradili jer bi se pojeli živi da smo došli ovde. Realno nam ovde nije ne znam kakva zabava jer je loše vreme. Ali kad smo već došli, hajde da vam prenesemo kako izgleda. Ja vam vlog bukvalno nisam snimala pre dva dana, počela sam tek juče, zato što nisam htjela da vi imate prvi utisak taj koji sam ja imala, koji je naravno grozan kad pljušti kiša, jel? Tako da, nadam se da će biti materijala za vlog. Inače, danas je četvrtak, a ja još uvijek nisam pogledala pretposljednju epizodu Game of Thronesa. Nekako, dosta je onako ekipe, dosta je zabave, dakle tu smo Ena i ja, tu su Lea i Andrija i Jo, tu je jedan momak iz Britanije, njihov influencer sa svojim devojkom, jako su fini i simpatični. I ima još tu par glumaca, ne znam, možda i nisam upoznala celu ekipu jer prosto razbacani smo. I onda je stalno neka zabava, juče smo imali jako lepu večer u njihovom tu italijanskom restoranu i svako večer kad dođemo u sobu ja sam mrtva. Ja sam upoznala, ja moram spavati. Tako da mi se sve nešto čini da ću da sačekam ovu posljednju epizodu pa da ću onda da gledam zajedno jer rekla bih po reakcijama devojaka na Instagramu da je frka u ovoj pretposlednji. Da, i dalje koristim dve olovke za obrve, dokle god mi je i dalje neisprana potpuno naranđasta boja, moram neku da koristim ovu naranđastiju da malo bude manje sive. Nema mi najvažnijeg eyeliner. Gde si, prijatelj? Ako sam ga izgubila u sobi, naći ću ga prošle godine. Pošto je crn, ova dva su bar... Uđemo Kat Von D tu lajneru. Au. Čekaj da ga nisam... Nadamo se da sam ga obacila među četki. Jesam! Odlično. Uvijek mi je smiješao kad čujem da neko koristi 5 karmina, 3 olovke kao da pravi miks. Ja sam postala takva na temu eyelinera. 16 eyelinera mi treba. Ali šta je tu je. Ovaj obožavam za početak, zato što je jako tanak i zaista savršeno precizan. Čim sam to rekla, sad ću da omanem nešto. Ovo je inače stvar koju navežbavam već neko vreme, a to je stavljanje eyelinera iz ruke. U smislu da ne koristim obe svoje ruke već na ovako nekom ogledalcetu. Ovaj deo smo izvukli tanučno, a sad ćemo vidjeti možda će bude sa krajevim. Znači, ja uvijek izvlačim eyeliner tako što bukvalno ovo uradim, podignem glavu i onda vučem ravnu liniju u odnosu na donji kapak. I dalje mi je ova strana malo pogrešna, ali nemam vremena da ponovo sve skidam, tako da se bacamo na maskaru. Da, to što hoću da vam pokažem se odnosi na način kako možete da transportujete nakit. Odnosno, konkretno, ja sam ranije uvijek imala problem kada hoću da nosim neke ogrlice i slične stvari, da ne znam kako da ih spakujem, a da se to sve živo ne upetlja, ili da ne moram za svaki da nosim posebnu kutijicu i slično. I onda se ja setih da su mi jedni prodavnici sa nakitom, čini mi se, gdje je to bilo? To je bilo u Tiffany-u, ali ne mogu se da se setim gdje sam, jedan jedini put kada sam bila u Tiffany-u, to sam vam i snimala, tamo su mi otkrili tu foru. Iako, hajde da probam varijaciju na temu i ljudi radi. Tako da imamo rešenje. Inače, Huda Karmin, onaj savršeni ikon, ne mogu da nađem. Poslednji put sam ga nosila kada smo išli kod kuma na slavu i gde sam ga posejala, pojma nema. Probat ću još jednom da pretresem tu torbu koju sam nosila taj dan, to mi je poslednja
opcija. Ovo ima da se ne sjećam da sam ga nosila sa sobom, ali vrlo je moguće da jesam, da vam pokažem sve to za nakit. E, ovo je ona torbica iz Sephora u kojoj su bili, čini mi se, one travel četkice u novogodišnjoj kolekciji. I ja sam nakit pakovala ovako. Dakle, ta žena u Tiffany-u mi je rekla da ako hoću da mi se ne umrsi ogrlica, bilo koja, da treba da ubacim cijelu ogrlicu u tu kesicu i ostavim samo ovu kopču ili jedan deo na polju i da je zatvorim. Ona je naravno pričala o onim, znate, one tekstilne kesice za nakit. Međutim, ja ne budem lenja, poprobam i na ovim stvarima. Ljudi, mogu vam reći da je stvarno ništa mi se živo nije izgužvalo. Nije upetljalo. Dakle, bukvalno sam ih ovako sve pakovala. Kad mi nešto treba, lepo otvorim, izvadim napolje i ćao. Ovo su inače one kesice za snekove iz DM-a, koje sam već milijon puta rekla su jako korisne, pa evo, još jedne. Divotice, okej, odu brzo da vam ovo editujem, da što pregledate, mi odu smo na ručak, vidimo se uskoro. Ćao!